Nije 8. mart, pomerili smo. Vjerojatno će biti u aprilu. A u aprilu, dobro. Prve čestitke, svaka čast, britanski film koji i već je nagrađen. Koliko ti znači ova nagrada Tigar koju si dobila? Ne znam, ja nisam svesna to kao intimno što to meni znači, ali mislim da jeste značajno zato što daje mogućnost da film bude gledan. U smislu da već smo dobili dosta poziva od festivala, tako da nadam se da će ljudi širom sveta da vide, a u Srbiji će moći od aprila. Ti si također svoju nagradu i holandskih filmskih kritičara koji pomaže distribuciju filma u toj zemlji. Se film već prikazuje u Holandiji i kako publika reaguje? Ne, još se ne prikazuje u Holandiji, vidjet ćemo šta će biti sa tim, ali mogu da kažem kako su tamo reagovali, a to je veoma burno. Mislim, meni je jako drago da film nikoga nije ostavio indiferentnim i da kao... burno. Burno, pozitivno, burno... Pa u svakom smislu. Ali kažemo o čemu se radi u stvari, u filmu da bi znali. Da, film prati život mlade tinejdžerke koja ima problem kod kuće, otac je teško bolestan, a sa druge strane je jako zaljubljena u dečka iz škole i tu kreće ludilo. Ja mislim da dobili podatak da ona zapravo pokušava da se zasidi mobilnim telefonom. Jeste. Ja sam žela da se bavim realnošću u Srbiji, nekako to je meni bilo najinspirativnije. I kada sam videla snimke na YouTube gde se klinci besomučno snimaju, gde snimaju kako maltretiraju jedne druge, dosta snimaka mladih djevojaka za vreme seksa, nekako to mi je bilo početna ideja čime ja želim da se bavim. A dobro, i kakva je ta realnost tinejdžera? To se surovo. Da, to sam htjela da se pitam. Ovo je film nudi neku nadu ili je zaista onako beskrvno? Ja nisam žela da osuđujem, da dajem bilo koji komentar u tom smislu. Ja sam žela da vidim kako funkcionišu odnosi u tako surovoj sredini. Žela sam da vidim gde se rađa nežnost, kako dolazi do ljubavi u tako surovoj okolini. Tako da je ovo intimna priča, jedna ljubić. A koji je u glumačkoj ekipi? Sve su mladi glumci glavni, kako ih ja zovem pilićari moji. Ima i starijih uloga, oni su profesionalni, tako da u tom smislu je to lepo. A imala sam stvarno divne producente, produkcijska kuća, baš velike saovice filma, tako da verovatno su dosta mojih muka olakšane s time. Tako da mogla da se bavim svojim poslom, to je da rečem, što je stvarno retkost među mladim rediteljima, mislim da to bave se najčešće dosta i produkcijom. Ali ja nisam imala to. Maja, kako im da ti radi planovi? Sledeći film? To ćemo da vidimo lagano. Ja sam počela da razmišljam da ja nekako volim, kao što smo i ovaj film jako dugo pripremali, tako želim i sledeći film, zato što mislim da samo kada se nešto iskreno i sa puno ljubavi radi i što zahteva vreme, da nekako dobre stvari izgleda. Mi samo da čekamo 3-4 godine, možda. Dobro, to je film u aprilu, u premijeru. Jeste. Ne znam tačno datum, ali vidjet ćemo nastaviti da se. Hvala puno i puno sreće daljem radu.